Evo ovde želim da vam pokažem, nadam se da ste prvo kao svi dobro, nadam da ste verovatno svi u kućama već, pošto traje ovaj policijski čas, pa pošto neki očigledno ne znaju kako da uključe prevod na YouTube videu, znači sada ću pokušati da vam to pokažem i nadam se da ćete dobro shvatiti sve to. Dakle, prevod, kada, evo sad se nalazimo na filmu i sada nema prevoda i vi ne znate da ga uključite i šta treba da radite. Znači, pritisnite ovo dugme CC i pojavit će se ovde, znači, Serbian Latin. I sada kad pustite video, pojavit će se prevod. Dalje. Ovaj prevod može da se povećava i smanjuje. Znači, isto tako možete i da imate pozadinu u prevodu, kao što sam ja ubacio crno ovde ispoda, pa se sada slova ova više i bolje vidi. Znači, za to idete u settings. Znači, ako tražite subtitle koji želite, znači, obično ima na nekim videu ima više subtitlova, znači možete da birate. Evo, pritisnemo, znači subtitle, vratit ćemo se opet, znači subtitle, pa izaberete. E sad, ovde imate English Auto Generated, znači što će on automatski da generiše. Pa ako pritisnete to, onda će vas se pojavljati na engleskom, naravno. Znači sad izaberete Serbian Latin, on će Serbian Latin, naravno. Ili Ćirilicu, dobro. Obično piše srpski samo, ako je Ćirilica u pitanju. Druga stvar, znači, kako da podesite sada ovo da bude veće, naprimjer ako su sitna slova i ne vidite ih dobro, idete u Options. U Options imate sve, znači čak i da promenite i font, znači slova, color slova, znači boju slova, font size, znači evo sada vidite font size je znači veličina slova, kada pritisnete vi možete da birate 150% i ono će se povećava. Znači ako ne želite toliko da vam bude, onda smanjite, onda bude 70%, 75%, 50% je naravno već malo za čitanje, ali 100% je odlično. Znači, ako baš ne vidite dobro i nosite naočare ili to, onda, znači, 150%. Ostavit ćemo na 100% i vratit ćemo se ponovo na opcije. Evo, znači, ovo vam je pozadina, znači, prevoda i tu možete da birate, hoćete beli, naravno, beli će da se utopi u belo, znači, hoćete žuti, hoćete zeleni, hoćete cijan je isto prevoda. Plavo može da prođe, ali mislim da je najbolje da imate crn, znači, gledajte. Crn prevod ispod i tako se ističe u ovaj slova najbolje. To vam je to što se tiče prevoda, znači ovo sam nekako, ono, nadam se da ste me razumeli, ako ne niste razumeli, slobodno pitajte dole. Druga stvar šta je, znači to je subtitles CC i znači prevod, znači da uključite prevod. Druga stvar, kvalitet videa. Znači, često se pojavljuje da je kvalitet videa veoma loš, pa je mutan. Znači, sve zavisi od toga, kad već uključite video, vi ste na auto. I onda on ima veoma malu rezoluciju prikaza. Ali, da biste poboljšali kvalitet, znači, sve zavisi od toga u kojoj rezoluciji je video sniman. Tako da, na primjer, kad biste biti sa 485, on bi popravio ovde. Ali uvek se preporučuje u kvalitetu da, znači sve što je veći kvalitet videa, to je oštrija slika. I onda ovde, znači gore, imate
do 700, može i 1080 da bude čak, što je idealno, znači. Ali opet vam kažem, znači sve zavisi od rezolucije videa, u kojoj rezoluciji je preuzet ili snim. Eto, to je to. Znači, ovo još mogu negde da vam pokažem. Znači, ovo ćemo stopiramo. Još mogu negde da vam pokažem, nadam sam da se čuvamo, treba stopiram ranije, ali izvinite sada. Što se tiče kvaliteta video, evo, pronaći ćemo negde na mom kanalu. Znači, da vam pokažem što se tiče kvaliteta videa. Ovo sam snimao sada skoro, nešto sam, Facebook mi izbrisao nalog, pa sam to malo drndo Facebook. Jel, dobro, nije, to nije bitno, nego, znači, šta sam teo? Teo, evo, sada je u HD, znači, kvalitet je u 720, razumete. Sad kad bi bio ovde na 240, naravno, ovo bi sve bilo mutno, sad ćete da vidite. Evo, znači, vi ne vidite ovde šta se radi sada. Znači, treba popraviti kvalitet videa, znači, kvalitet videa, pa onda u 720 i on će promeniti. Ponovo i vidite da imate oštrinu, ponovo i možete da vidite. Eto, to je to za sada. Znači, ako imate neke pitanje, pitajte slobodno. To je to. Pozdrav svima i čuvajte se ovog koronavirusa. Šta da vam kažem? Nije nam lako nikome. Žao mi je i ovi što su nastradali od virusa, ali život ide dalje. Pozdrav svima.